Sam pričamo. Pričali smo o tome kako Kini nije bilo svejedno kad sam ja rekao da se promenila posljednjih dana, jer to drugi mogu da protumače da ona voli slobu, kao što je to ona prokomentarisala, i da je nije bilo svejedno kad sam ja rekao da je pokazala neku emociju. I ona je rekla, ja mislim, Luna je tata rekla, ja sam sigurno da ona voli slobu. Ja sam rekao da to ja ne mislim, ne delimo mišljenje, i sloba se složio sa mnom. A Luna je rekla, dole, da li ste čuli, lepo se čulo da je ona žensko i da ona vidi to, a mi ništa to mislim nije zanimljivo. I rekao sam, prvo sam pričao o paparacima, kad si došao u klub sa drugaricom, pričali smo kako je Napoli kad izađeš, kako to sad... Kako se bruji. Tako je, kako se bruji, rekao, bilo i pre ovoga, rekao, evo Kija ulaze u klub i svi su fotografiju snikli bile s drugaricom s kim već. I onda je ona rekla, pa naravno da to njoj prija, sam rekao što je ona prija svakome. Rekao, ona je u svim medijima Napolju, nedeljem u tom ljudima, i to je to. Ništa, Ruža, ima mnogo bolji tračeva, ne znam kako to naći. Pa dobro, polako, tek smo počeli. Pa ništa, ja sam prokomentarisala svoje mišljenje, to je moje mišljenje, imam pravo da mislim što ja hoću. Čak i Sloba... Ne, i oni imaju inako svoje mišljenje da moje mišljenje nije tačno, ali imam svoje mišljenje. I jednostavno, to je neko moje viđenje, ne mislim ništa loše, naravno, što se tiče toga. Pa ne mislim da apsolutno, to je moje mišljenje. Ja sam rekao da ono njemu vidi samo zaštitu ovdje, kući i to je. Dobro, ja mislim da ga voli. Pa ne, ono, kao da se osjeća slobodnije. Luno, potpunosti iz prošlog razloga što sam ja mnogo puta, još odavno i to sam rekla, odavno sam za to, kada su sedeli ovako, još dok je Kija ovde sedela, ja sam mnogo puta ovako videla taj njihov pogled kada im se susretne, s obzirom da imam iskustva po dijagonali, kako god, ovde je sedela, i videla sam tu neku iskru i zaista meni to ne može da promakne. Ja bih ipak rekla da se oni i dalje vole. Vreme će naravno pokazati, vreme je najbolje pokazati. Oni se vole, i ja mislim da se vole, ali neki drugi ne. Mislim da je još uvek tu normalno. Zašto ti je slobo krivo? Ja mogu da završim? Što ti slobo nešto krivo? Pa rekao si nešto, rekao si nešto. Rekao sam da pustiš ajtere. Rekao sam, da. Pa ja apsolutno, ja imam pravo da kažem. I ne možeš to ti zabraniti. Dobro. To je ono što ja primećam, što sam ja zapaška. Znači, ja sam rekla da je moja mišlja da ona njega i dalje voli, jer sam to primetila, to je moje. Znači, ja ne kažem da sam ja u pravu. Da u posljednje vrijeme kad priča o njemu i tako te neke uspomene da joj nije svejedno što je normalno, mene isto ne bi bilo svejedno, niti bi ja mogla da prestanem da volim nekoga preko noći, tako da ne mislim da je to bilo što loše, ne kažem da bi bila sa njim opet, ali da je ne u dubini duše negde nedostaje i da kad se sjetiti neke stvari da joj nije svejedno. Ajde, Luna, čudi da čujemo što imaju njih dve na kaži. Njih dve, valda zato. Da, da. I to je to. Ništa nismo ružno rekli. To je to. Da, ja ću rekao da. Ovo je nešto što... Mene je Milan pitao da li mislim da... Ne možemo da pričam, ne možemo. Ne, hoće nije da pričaju ili ćemo... Ne, čujemo do kraja. Nećemo zajedno, to znaš. Mene je Milan pitao da li mislim da... Da je Andrija stvarno, s Kristinom sam rekla da mislim, da je dečko pokazao i poslao je medveda i tuje i smatram da ta veza stvarno za mene postoji i drago mi je naravno, ali sam isto rekla tako da vidim po njoj, u posljednje vreme nisam tako mislila kad je ušao, sad mislim da u posljednje vreme kada pričam njemu da joj nije sve jedno i to je moje mišljenje. I ne može da promeni niko, ni on, ni niko, to je moje mišljenje. Ali to ima veze s tim što ne znaš šta se dešava. Ok, izmišljeno. I sa njenom vezom koji ima na polju. Neću mislim, ja ne to ne zanima, neću da pričam o tom. Mi tačno znamo, on uopšte postoji. I to je to, ne znam, će Kija da prokomentariš. Kristina, ili imaš ti nešto da kažeš? Možda da dodaš nešto. Da daš komentar prosto na ovo. Pa... Nemam komentar, neću da kažem. Ja da nije ovaj svet neko ko je ljubavnica mog muža, komentariše mene, tako da... Što će mi moj ljubav? Bravo! A šta sam ja rekla lošo za tebe? Ajde, evo se raz... Ne možeš da komentarišeš tako da govoriš olako, da ja volim njega, tako nešto... Što ti nešto komentarišeš, ja tebe nemam. Ne,
možeš tako nešto da komentariš, zato što to... Pa zato što to... Pogotovo
smo mi bili vrlo, vrlo bliski. Ja taj period smatram jednom najlepših perioda mog života. Više je bilo lepe stvari nego ružnih i te ružne stvari nisu bile toliko ružne da bi, ne znam ja kako utjecala na bilo šta. Ja to kažem, ja upravo to, ja govorim to u svoje ime. Ona govori samo 3 godine. Ja govorim, ne, ja govorim za 5 godina u svoje ime. U tih 5 godina i na početku prvi dan i posljednji dan bile su i lepe i ružne stvari, to je sasvim normalno. Ja govorim, celokupnih 5 godina je bilo za mene jedan više nego predivan period u mom životu. Govorim opet u svoje ime, to koliko je njemu bilo loše, on to sam govori, tako da meni je, kako kažeš, sasvim bilo korektno. Naravno da se sećam svega toga s osmehom na licu, imam potpuno pravo da se nasmejem svojim lepim trenucima sa svojim mužem i niko ne može da mi kaže ako se nasmejem da ja njega volim i ne znam ja šta je. Normalno da imam naravno ogorčenje prema njemu i tako dalje. Da. Imam ogorčenje. U radionici se komentarisala da ste ti i Sloba imali odnose 5 puta dnevno. Ne. 7 puta dnevno. Nisam to ja bila. To može u prvoj. Ne, to smo pričali o divni. To smo pričali o divni. Ne, to smo pričali u radionici o divni. O divni smo pričali, nismo o meni. Aha. Ne, to smo pričali o divni. Divna je pričala sinoć, pa smo mi danas. Danas sam... Jedan pa je šta smo pričali o divni. Ne, to nisam bila ja. Ali da se razumemo, da, imali smo i mi te periode. To je sasvim normalno. U početku je. Tako da, da. Ali u svakom slučaju sećam se ti prirode sasvim na licu i to je moje pravo i naravno ova stvar ne može da utiče na to. Ali za divno si rekla 3 puta, a za vas 7 puta, ali nema. Ne, ona je rekla, ali ne, kažem, nisam, samo sam rekla za nju, ali opet kažem, bilo je i to, naravno, u našoj vezi, nema ničeg lošeg, to je samo super par. Ja sam nije odrekla, ja ne znam šta nije jasno ovaj. Uvijek smeta ljudima kada Saša ovo komentaše za stolu, Saška kada se zove. A ne smeta, na primjer, isto je to kada Milan priča u toku dana priču sa društvom, to isto komentar nečega.